Moja slatka debeljuca. Ovo je priča o Valentini, mladoj ženi sa viškom kilograma i velikom količinom ljubavi unutar srca, veliko koliko je ona sama. Ona će očarati sve oko sebe, uključujući i zgodnog Orestesa, o kome je uvek sanjarila. Velike ambicije Valentinine tetke Olimpije su je uvek bile putokaz u životu, vodeći je drugačijim putevima, na kojima će otkriti zabavu i zaljubljivanje, ali isto tako i načiniti žrtvom velikih prevara, poniženja i muka. Valentina će se boriti da spere ljagu sa imena svojih pokojnih roditelja i povrati svoje nasledstvo, prateći njihove želje, iako će se to isprečiti njenoj ljubavi kao Orestesu. Ova odlična telenovela će vas uvesti u svet pun ljubavi i spletki, a glavni akter Valentina će vam prirasti srcu svojim stavom prema životu i ljubavi. Moja slatka debeljuca. Samo na kanalu Film Plus.